A ako ste bili sa nama, videli ste da smo proglasili pobednika četvrtog ciklusa kuhinskog kalfe. To sve možete da vidite još uvek ovde kod nas na stolu. Naravno, ako se ne završi jutarnji program. Prema glasovima stručnog žirija, titulu pobednika i priznanje najboljih mladih kuvara Srbije dobili su učenici turističke škole sa Novog Beograda. Evo, ovo je njihova salata, odnosno njegova, tačnije Luka Jovanović, koji je pripremio pileću salatu na drugi način. Evo ovako izgleda pileća salata na drugi način. A kad biste znali samo kako miriše sve ovo, dakle, tu je pileća salata na drugi način i recept, ne samo ovaj, nego i svih ostalih, možete da vidite na našoj Facebook stranici. Drugo mesto, škola iz Niša, tu je naš Kiš Loren i njega ćemo probati, naravno. Evo, tu su ga probali članovi žirija. I treće mesto, ova divna piletina u medu. Sve recepte možete pogledati, naravno, na našoj Facebook stranici Kuhinski kalfa. Uskoro nas očekuje i peta sezona i novi recepti mladih kulinara. Mi se radujemo svemu tome. Hvala što ste bili ovoga jutra uz nas. Ana je sutra sa vama. Ja vam želim prijatan dan danas i obavezno ponesite kišobrane za svaki slučaj.